dođem ti sinoć, pričam ti ja. Vidiš Dario koji se igra. Ono, dozvolio sam si. Dario ode u izolaciji sa 14. Tresem se, majke. Tresem se, jebao sam im sve živo i mrtvo. Jebao sam im sve živo i mrtvo kad sam izašao. Tresem se. U kratkom rukav se, tresem u trici. Ne daju vode, ne daju peški, da ga stavim na jebeni pod gdje ja ležim.